dan. Vreme je za RTV, vreme je za naše novo nedeljno popodne. Nadamo se da ste na pravi način iskoristili ovaj pravi letnji dan, bar kada je Novi Sad u pitanju, i da ćete u narednih 55 minuta upravo biti u sve one teme koje smo pripremili za danas. Što se tiče same najave emisije, u kojoj možemo da vam otkrijemo ko će biti naši gosti i o čemu će se pričati. Naime, predstavit ćemo vam novi singl i pričat ćemo o radu mladog novosadskog benda. U pitanju je Nemi Pesnik, a nakon nedavno završenog boks prvenstva Srbije i boks prvenstva Vojvodine, u goste nam dolaze i bokseri iz boks kluba Vojvodina. Daćemo vam i dovoljan broj razloga zašto da ove godine obavezno posetite i Naselje Fest. Pričat ćemo takođe i o baletu. Najavit ćemo neke od aktuelnih događaja, a možda će neko posle današnje emisije odlučiti da svoju devojčicu ili svog dečaka odvede upravo na balet. Pričat ćemo o sportu još. Naime, najavit ćemo i jedan važan stonoteniski turnir kada je Novi Sad u pitanju. Daćemo sve detalje gde i kada sutra treba obavezno da budete i da navijate. A znate da se naše nedeljno popodne uveliko prepoznaje i po dobroj muzici koja se svira uživo u ovom našem Studiju 3. Nema razloga da tako bude, odnosno da tako ne bude i ove nedelje. Nikola Čubrilo Band, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našli. Evo Nikola, ja sam predstavila tebe, a tebe ću zamoliti kako red nalaže da nam predstaviš i ostatak benda. Naravno, na bas gitari je Stefan Jozić, a na bubnjevima je Dimitrije Mojsijević. E pa dobrodošli vi nama još jednom. S obzirom na to da ste po prvi put gosti našeg nedeljnog popodneva, šta je ono što bismo mogli da istaknemo, a kada je vezan vaš rad, kako bi vas i naša TV publika malo bolje upoznala? Pa eto, pre svega bih volio da najavim, svirat ćemo svirku u četvrtak 11. aprila. Dakle, za Novosađane. Tako je, za Novosađane, London Pub. Od nekih 10 uveče, da kažemo, 10 i danas će da počne. Do sada smo eto izdali kao band 2 CD-a. Prvi se zove Going Down the Road i izdat je 2018. godine, a drugi album pod nazivom Another Story on My Way je izdat 2021. I naravno snimili smo i spot za pesmu If Life Has Two Whiskies sa tog drugog albuma koji je takođe izdat 2021. godine. Dobro, verujem da na nastupima pored autorske muzike se svira i još po nešto. Tako je, tako je. Pošto što se kaže 2 sata. Tako je. Da se popuniti. Šta je ono što je još dodatno na repertoaru vašem? Pa na repertoaru, da, naravno, pored naše muzike tu su naravno pesme i Hendrixa, Jimmya Hendrixa, Stevie Ray Vaughana, ZZ Topa, Pet Reversa pored ostalih. Znači, uglavnom, blues, rock, repertoar, sa prinesama i hard rocka, malo čak i jazz elemenata, tako da, da kažemo, u suštini malo tvrđe slika. Da li se i koliko se on menja, ako to možemo tako da kažemo, od mesta do mesta na kom svirate? I mislim, da li uopšte je potrebno prilagoditi neko mesto ili zna se Nikola Čubrilo Band, svira se to? Pa da, mi u suštini radimo da svoju priču, naravno, trudimo se da naravno, naš repertoar upotpunjujemo sa novim pesmama, znači da menjamo, da ne bude naravno stalno isti repertoar. Neke se naravno nalaze na repertoaru stalno, kao neki standardi, ali prosto trudimo se da eto, na naš način iskažemo tu muziku i da prosto ne pravimo prevelike kompromise što se tiče same muzike. Da, pričat će se o autorskoj muzici i u današnjoj emisiji. Svakako, za rad vašeg benda, autorsku muziku stvarati, koliko je težak ili lak posao, ako uzmemo u obzir vreme u kome se živi danas i ko su zapravo najvažniji konzumenti vaše muzike? Da, pa što se tiče samog stvaranja, mislim, muzike u tome, eto, prvenstveno ja reći u svoje ime, verujem i momci, zaista uživamo. Naravno, sam proces ima dosta i tehnikalije koje nisu samo pisanje pesama, nego naravno i snimanje produkcija, reklame, marketing, pogotovo u 21. veku sada sa i sa društvenim mrežama. Jesu važne? Da. Važno je jako, apsolutno, zato što na taj način prosto možemo da dosegnemo i do većeg broja ljudi. Tako je. A što se tiče same publike, pa publika varira, ima i mlađe, ima i starije. Prosto, kad kažemo nekad blues, recimo da je mlađoj publici, umeju onako da pomisli da je to neka dvanestica, da je onako monotono, ali kad dođu na našu svirku vide da je to nekako radimo na moderniji malo način, na malo tvrđi, energičniji, i onda prosto, eto, uživaju. Možda da im kažete da Čola voli bluz. Da. Uglavnom, šta mi slušamo kao prvu muzičku numeru? Prva numera će biti naša autorska pesma sa drugog albuma i zove se Gimme More. Dobrodošli još jednom i izvolite. Bolje vas našli, hvala. Hvala.
Tako zvuči Nikola Čubrilo Benda. Vi pratite emisiju Nedeljom u kojoj ćemo u nastavku pričati i dalje o autorskoj muzici. Naime, predstavit ćemo vam rad novosadskog benda Nemi Pesnika. Nikola, Marko i Milan su naši današnji gosti. Momci, dobar dan i dobro nam došli. Bolje uz nas. Lep je povod vašeg današnjeg gostovanja. Samo sam zaboravila, kažem i pozdrav za Branka koji nedostaje i koji je bio opravdano sprečan, verovatno uživa na nekom roštilju ili se negde odmara pored Dunava, tako da ništa, oprostit ćemo jednom prilikom. Ta prilika neće biti danas. Uglavnom, lep je povod vaše gostovanja, kao što sam rekla. Novi singl izašao je pre nekih 5-6 dana. Šta kaže publika? Pa, publika je zadovoljna. Lepi su komentari i ono što nam ljudi pišu privatno i ono što možemo da vidimo kao komentare na YouTube-u i na ostalim streaming servisima. Tako da, lepa je reakcija. Koliko su važne, evo, spominjali smo i malo čas te društvene mreže i razno razne streaming platforme, koliko su one važne da se baš na tim mestima vidi zapravo kako diše javno mnjenje? Pa važno je, da. Mislim da je danas možda čak važnije nego što je ikad bilo. Nekako možda je čak i muzika otišla u drugi plan, a ono što mi radimo na društvenim mrežama i kako se predstavljamo je nekako preuzelo primat, ali sigurno da je važno kao nekakav feedback na koji mi reagujemo nekakvom promenom ili ignorisanjem. Da, interesantna stvar je da vi zapravo pripremate i drugi studijski album, je li tako? Da li ovaj prvi album svako od pesama prati i videospot? Pa, za sada ne. Dobro, ali ih ima jako mnogo. Pa, ne, u suštini, ni spotovi trenutno nisu što su nekad bili. Dobro, zašto? Znači, kratke forme, kratki klipovi i tako dalje. To danas je u stvari ključno. A zbog čega to mislim? Zato što nam pažnje drži kraće ili... Nema ljudi pažnje da izdrže, da pregledaju ceo spot. I to je onako posljednje vreme... Mogu da vam kažem, da modam jednu tajnu. Ja kad sebe gledam. Ja vratim po 15 spotova. Pa mi naše spotove gledamo. I nikad dovoljno. Uglavnom, u odnosu na prvi album, šta je ono što će se razlikovati na ovom koji tek treba da dođe i da ugleda svetlost dana? Pa pre svega zvuk. Mislim, iako mi smo gledali da... Mislim, mi smo gledali, mi prosto sviramo to što sviramo, ali u zavisnosti od toga kako pristupimo određenom albumu, zvuk će se razlikovati. Na prvom smo išli malo više na pop-rock zvuk. Dobro. A sada smo uz pomoć tehnologije i našeg novog producenta, Dragana Alimpijevića Pika, odlučili da odemo na malo tvrđi zvuk i da još uvijek pevamo iste pesme, ali sad se malo više stava. E sad, koliko je u muzici i u muzici zapravo taj stav jako važan? Možda čak i ključan da bi se došlo do publike. Da, da. Mislim, prevashodno stav je ono što se računa, način na koji ćete prodati ljudima priču. Mislim, ne prodati za pare, prodati za emocije i za... Na kraju krajeva. Pa dobro, na kraju krajeva. Što se tiče samih svirki, koliko je to zaživelo u vašem slučaju? Pa ja bih rekao da ih je bilo dovoljno. Svirali smo na nekim prestižnim festivalima, čak smo i... Bili ste i na Exitu, je li tako? Kako je Exit iskustvo? Au, to je fenomenalno iskustvo. To je priča za sebe. Da, to je onako najveća bina na kojoj smo bili. Svi su nam bili daleko i ti ljudi tu onako nekako sve megalomanski, tako da to je jedno veliko iskustvo za nas i super, super atmosfera. Evo, vratimo se za čas na ovaj novi singl. U pitanju je singl Ubuci se za grad, je li tako? I rekli ste da u toj pesmi, a možda i u predstojećem albumu, vi nudite zapravo možda i odgovore na koji način pronaći vremena za sebe. Jel možete, evo, da otkrijete nama, svima, kako pronaći u današnje vreme vremena za sebe? To je ključno pitanje. Mi smo želeli da podstaknemo ljude da razmisle kako da pronađu vremena za sebe, jer i mi prvi ne možemo... Možda poslušaju vas, onda su već našli neko vreme za sebe. Već su našli vremena za sebe, tako da da, to je dobar prvi korak. Ali mi također pokušavamo da pronađemo vreme za sebe i... Zato što vi pored ovoga ipak radite i druge poslove. Tako je, svoje poslove jeste. I mi bismo najviše želeli da živimo u bajkovitom svetu u kojem mi sviramo za druge ljude, oni nas slušaju i svi tako kao hipici sedimo negde za nekom logorskom vatrom i uživamo u muzici. U Dunavskom parku, recimo. Da, ne znam, tamo može se zapali vatra, ali da. Pa svakako pričamo o paralelnom svetu. Jeste, da. Onda može. U svetu u kojem se...
Tako da da, treba da se nađe vreme za sebe i ono što je on rekao, ljudi nemaju više vremena da saslušaju celu pesmu od početka do kraja, pa možda bi trebalo da počnu da nalaze vreme, jer vreme je tu, samo treba da ga organizujemo. Što se tiče samog strpljenja kada je autorski rad u pitanju, koliko ga imate? To mi ga imamo na pretek, nama je to omiljeno u stvari. Znači nama je snimanje albuma ono što, zbog čega smo mi u svemu tom. I mislite li na kraju da se u ovom brzom svetu u kom neminovno živimo treba naći i strpljenja i za jedno i za drugo, i za slušanje, ali i za taj autorski rad? Mi kad smo snimali, mi smo znali po 12 sati da budemo u studiju i tako 2-3 meseca. Jer to je nama u stvari ono što mi volimo i nikad nam nije predstavljalo problem. A to danas je čoveku nezamislivo da tako nešto radi. Pa, i da treba još toliko bismo sjedili. Zato što je to proces koji nama znači, koji volimo. A evo, pred sam kraj razgovora, u opet ovo brzo vreme u kom živimo i kog jesmo svedoci, na koji način se izdvojiti i biti drugačiji od drugih? O da, to je teško pitanje. Pa mislim moja pitanja su generalno hard talk. Mislim da je bitno biti iskren i zaista onako... Mislite da to ne bude kontraproduktivno? Mislim da ne. Ako si iskren, onda i ta emocija iz tebe izlazi iskreno i to ljudi prepoznaju i to je nešto što im je zanimljivo. A ako se kopiraju ili recikliraju neke stvari koje već postoje, mislim da to... ljudima nije zanimljivo, tako da ja bih rekao da je iskrenost. Evo da se nadovežem, ako nisi iskren, moraš biti jako dobar glumac. Znači, ili te dve stvari. Pa, gledate u jednu, ali dobro, mislim, to je valjda ide s godinama. Mislim, da, ja ih imam. Uglavnom, ovdje ćemo pogledati kako vi to zapravo radite, ako se slažete da pokažemo malo i naše pupice. Može. Nemi pesnik za vas i nas. Nisam pitala ključno svoje pitanje. Zašto Nemi pesnik? Još jedno teško pitanje. To je najteže pitanje. Pa čekajte, tek smo na početku emisije. Ne znam ko će da odgovori. Unutrašnji glas. Recimo unutrašnji glas u glavi koji ti govori nešto, ali ti si njegov glasnogovornik, ali on je iza tebe i priča za tebe. Samo jedan ili više? Kod mene je više glasnija. Ponekad ima i više Nemi pesnika, tako je. Društvo književnika. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme i što ste bili gosti našeg nedeljnog popodneva, a mi ćemo vam svakako poželjeti puno uspeha u daljem radu. Hvala. U nastavku emisije Nedeljom, Nikola Čubrilo svira za vas i nas. Izvolite, muci. E, tako zvuči Nikola Čubrilo Band, a u nastavku pričat ćemo o sportu i to o boksu. Gosti emisije Nedeljom su Milan Kozomara i državna i pokrajinska šampionka Lejla Sejti. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Pa evo moram prvo dami da čestitam u ime Radio Televizije Vojvodine na ovom, pa slobodno možemo da kažemo izuzetno velikom uspehu. Da li su se malo uspeli sleći utisci, ako uzmemo u obzir da si zapravo ove medalje osvojila u razmaku od samo mesec dana? Pa, ono, nije bilo baš lako. Dobro. Bilo je kao dobro. Dobro. Svidjelo mi se to kao sport i jednostavno želim time da se bavim. Znači, to si sada odlučila i to je to. Koliko si dugo u boksu? Pa treniram 3 godine. 3 godine i sada su krenuli, što se kaže, da dolaze i rezultate. Kako reaguju drugari i drugarice kada znaju da imaju šampionku u radu? Pa čudno im je, zato što sam žensko, ali... Pa dobro, jeste malo čudno. Da. I kako si, evo, zapravo odlučila da kreneš baš na boks i zašto će boks biti i već jeste tvoj izabrani sport? Pa, kao mala sam voljela da se tučem i eto. Stvarno? Da. Pa dobro, to je pošteno. Milane, je li ima još takvih koji su kao mali? Ali ne, da se razumemo. U boks ringu, je li tako, se tako kaže, to je okej mjesto da se, mislim, da sad ne znam i dalje izraz, da se potučeš, je li? Da, pa Lejla je veoma miroljubiva, ona je jedan dobar drugar. Ali Lejla je našla kanal. Da isprazni svoje. Tako je. Da isprazni svoje emocije i da ispuni snove iz mladosti. Malo smo se našali, ona je iz jedne sportske porodice, njen brat je isto trenirao u Vojvodini.
On je sad uspešan profesionalac i boksuje za profi klubove na teritoriji Srbije, tako da ona ima jednu eto, boksersku, odnosno sportsku porodicu. Ona je tu kod nas 3 godine. Kao i ovaj, većina devojčica koja su kod nas. Zaista, oni su jedni dobri džaci. Dobro, pa škola ne može škola da trpi, ne može. I primereni su u ponašanju, znači i u društvu i... Onako, ako svrate nekog, pa ćušne. Ili onda kad ti kaže kad ti Leila dođe. Kad ti Leila dođe. Nemoj da ti Leila dođe. Šalimo se, primereni su i u školi, tako da ovaj, normalno da mora da ima želju za borbom. Jer to je boks. Znači, ako ti nema želju da se boriš i pobediš, onda... Kakva je konkurencija bila na novim takmičenjima? Pa, mogu vam reći, ja mislim da ove godine je bilo najviše takmičara u zadnjih, recimo, eto da kažemo 10-15 godina. Znači, veliki odaziv. Da li znači to da je... Preko 240 što dečaka, što devojčica. To je veoma veliko. Pa evo, iz vašeg iskustva, iz vašeg ugla, je li onda boks u poslednje vreme, da li se to vama čini, možda popularizovan nekako više, pa je više samim tim i učesnika, pa, odnosno boksera? Pa jedna velika uzlazna putanja. Znači, velika uzlazna putanja. Beograd je bio domaćin svetskog prvenstva u boksu, sad smo domaćini evropskog prvenstva u boksu, konstantno ligaško takmičenje. Mladi jednostavno sve više se okreću u boksu. Roditelji, to smo prošli put pričali, imaju jedan novi pristup u boksu, sami dovode decu, učestvuju u mečevima. I jednostavno odziv na celoj teritoriji Srbije, mogu da kažem, nije iznenađujući, ali je veoma, veoma pohvala. Pa dobro, i vi jeste svakako neko ko radi dosta na popularizaciji boksa kada je naša država pa, u pitanju. Pa sama Vojvodina, mi smo dosta, mi smo svi sad puni kapaciteti. Mi svake godine imamo nekde oko 150 dece, što dečaka, što devojčica koje prođu kroz našu selekciju, tako da samo ovaj Lejlin uspeh je samo nastavak te jedne priče. Pričali smo prošli put o Saši Berković. Pa znate li kad je bio prošli put, da, Milana? Da, davno. Prošli put je bio pre jedno, pa mislim 2 godine. 2 godine, da. Jel 2 ili godinu i po, tako pa, nešto. Tako ovo nešto. Vreme je bilo, da. Znam da ste bili. Da, bio, danas bio. Sam vas oslobodila od igrice. Da, tamo bila je. Ne brinite. Da, prica, to je sedam danas pričao. Pa dobro, ono, mislim da. Takve stvari, pa do kako će se to zaboraviti. Leila, kako izgledaju tvoji treninzi, evo malo ako možeš da nam ispričaš, i da li ima nešto što ti teško pada u, kada je boks pitanja? Pa svaki trening je na svoj način. Težak. Dobro, kako izgledaju? Pa sad kako da vam objasnim? Pa koliko puta nedeljno mora da se trenira? Pa normalno, bar 5-6 puta nedeljno. 5-6 puta nedeljno, dobro. I ideš jednom dnevno, da, ili ja idem, više puta? Pa ja idem jednom dnevno, pošto daleko sam od Novog Sada, pa moram putovati. A da li onda kod kuće, recimo, da, da, su uključeni isto, recimo, da. Neki... Trčanje. Bude, va, mora da bude. Pa dobro, mora ta kondicija svakako da se nadograđuje iz dana u dan. Milane, postoji neko, da se kaže, pravo vreme kada roditelji bi trebalo da dovedu svoju decu na boks i da odaberu boks kao sport za svoje dece? Par metara, recimo da kažemo tu neki 12-13 godina je. Kad već dete malo ulazi u pubertet i sazreva. Mada mi imamo dečake male, već 7-8 godina dođu. Kod nas u klubu igraju se. Znači, pustimo da se igraju, to su neke vežbe motorike, znači nije klasičan bokserski trening, tako da imamo i te dečake. Što se tiče samih devojčica, pored Lele bila je još jedna devojčica, ona je prvakinja Ivana. Ona je za godinu dana mlađa od Lele i ona isto već 2 godine trena, tako da one su tu negde upisale sa 11-12 godina, 10. Tako da to je neko, eto, otprilike godište kada se deca javljaju i polako kreću s treninzima i da vide da li tu sebe mogu pronaći, odnosno da li mogu ispuniti dečačke ovo, ili devojačke snove. Šalim se. I neki par godina ipak treniranja redovnog i onda se kreću taj takmičarski program i onda vidimo gde smo, šta smo. A što se tiče same Lejle, ja se nadam da ona bi mogla doći jednog dana, možda čak i do olimpijade, ali o tom potom. Lejla, nama jedino preostaje da pratimo sve ono što se u budućnosti bude dešavalo i da ti poželimo da imaš puno uspeha, puno, puno medalja i da te, što se kaže, služi zdravlje dugo, dugo. Također. Da ti, hvala ti. Meni to niko nikada u ovoj emisiji nije rekao. Hvala mnogo što ste izdvojili vreme i bili gosti našeg nedeljnog popodneva. U nastavku emisije Nedeljom za vas svira Nikola Čubrilo Band. Momci, izvolite.
Pratite emisiju Nedeljom uživo, a sa vama se družimo sve do pola pet. U nastavku naše nedeljne emisije pričat ćemo o baletu i najaviti neke od koncerta koji se dešavaju uskoro u Novom Sadu. Tim povodom vaš i naša današnja gošća je Milana Mačetić. Milana, dobar dan i dobro nam došli. Dakle, evo, lepa tema, lep povod. U pitanju je balet i Baletska škola Novi Sad. Kada možemo da najavimo prve datume, kada svi Novosađani koji vole balet mogu da dođu i isprate iste? Pa, koncert je 16. aprila u 19 časova u Srpskom narodnom pozorištu. To je veliki godišnji koncert, je tako? Veliki, tako je. Mi smo imali pre ovoga tri naše koncerta u koncertnoj dvorani, ali sada nam je ovo godišnji, mogu reći, već i tradicionalni koncert koji svake godine je u Srpskom narodnom pozorištu na velikoj sceni Jovan Đorđević. Učestvuju sva tri smera iz naše škole. To je odsek za klasičan balet, odsek za savremenu igru, odsek za narodnu igru. Mislim da će biti jako lepo, raznoliko. Pozivamo naravno sve koji su zainteresovani da dođu da pogledaju. Mislim, uvek bude u roku od 2 sata rasprava, ali nije, ne škodi da najavimo i da pozovemo. Da li karata onda još uvek ima? Pa sada u ovih dana izlaze karte u prodaju. A još nisu ni izašle, trebalo bi ovih dana. Možda i od sutra. Da, što se tiče samih priprema, verujem da su one u punom jeku, jel tako? Da. Jel postoji sada već ona pozitivna trema kao kod svih koji imaju neki tako od nastupa ili koncert? Osjeti se u školi da probe privodimo kraju, osjeti se u školi mala trema, ali to je sve pozitivno. Mislim da su deca spremna, oni su sve to prošli negde na tim koncertima koje smo do sada imali, tako da ja bih rekla da smo spremni. Koliko su zapravo ti veliki koncerti velika stvar za sve vas koji ste u Baletskoj školi Novi Sad? Pa jesu velike. Ja sam evo učenik te Baletske škole i znam kako je meni bilo i koliko je meni to sve značilo. Jer posle vi kad završite srednju školu treba da odete u pozorište i zapravo je to najvažnije iskustvo koje imate. Jer to treba da prenesete sutra na scenu. Taj osjećaj i sve to je zapravo krajnji cilj, ono sve što radite, vežbate, to je negde da pokažete šta ste vi radili u toku cijele godine. Imate 1, 2, 3 nastupa, što nije mnogo, ali vam je to negde najvažnije da pokažete sav vaš trud koji ste ulagali tokom cijele godine. Interesovanje za Baletsku školu je izuzetno veliko. Jest. I čini se da se uvek traži nekako mesto više. Bliže se i prijemni ispiti. Tako je. Prijemni ispiti nam se približili. Prijemni ispiti će nam biti u maju i u junu. Dobro, baš su se približili. Ja bih pozvala gledaoce da se informišu putem sajta, na našem sajtu Baletska škola u Novom Sadu. Tamo ćemo imati napisane tačne datume kada će biti prijemni ispiti, jer prošle godine negde smo i navikli možda ljude da to bude svake subote u toku ta 2 meseca, ali ovaj put smo eto malo izmenili i postojeće određeni datumi kojima će oni moći da dođu i da polažu taj prijemni ispit za ovaj upis i u pripremne razrede i u prvi razred Baletske škole, mislim na osnovnu školu, jer već za srednju školu to su druga priča. Da. Ono što želim također da kažem, što je jako bitno, jeste da je nama ove godine jubilej, 75 godina od osnivanja Baletske škole, tako da u stvari mi sa tim koncertom obeležavamo tih 75 godina postojanja. Također što želim da kažem, u isto to ime će ove godine izaći monografija koju piše Gabriela Teglaš i Velimirov. Mislim da je sada u štampi već, tako da ove godine treba da izađe. Što se tiče prijemnih ispita i interesovanja za Baletsku školu u Novom Sadu, šta je ono što deca od fizičkih predispozicija, kada je taj pripremni i kada je osnovna škola baletska u pitanju, trebaju i moraju da imaju, ili možda za te pripremne razrede ta fizička predispozicija možda nije ni potrebna? Pa potrebna je. Naravno da je potrebna. Da, potrebna je. Pa sećam se ja, Milana, kad sam ja bila balerina. Znate kakva je onda fizička predispozicija bila potrebna ovako? Pa znate kako. Mi negde imamo ustaljeno taj program šta mi gledamo kod dece kada dođu. Uglavnom to su stopalce, predispozicije, špagice, osnovne neke stvari ne možemo. Mi njih naravno ispitivati elemente i neke veće stvari, ali odmah se po detetu vidi da li ima predispozicije ili nema. Naravno, jako je bitan i sluh, da li oni čuju, da li čuju muziku, da li dobro vladaju ritmom. U svakom slučaju, naravno, ta fizička predispozicija i
izgled je isto takođe bitan koliko... Da. Pa, može se reći da je malo surovo, ali prosto to je tako. Ali jednostavno je tako, kod nas je rad, red, disciplina i tako, nekako smo, ja bih rekla, kao vojnička škola, ali negde to sve pokazuje dobre rezultate, tako da smatram negde jeste teško, ali je isto lepo. Znaš što je balet za tebe bio u momentu dok si bila balerina najlepši na svetu? Joj, pa balet jeste bio moj život, pravo da vam kažem. Ja sam od 6. svoje godine počela se bavim baletom i evo, do prošle godine sam se bavila, sad sam, eto, mogu reći, i unapredila svoje sebe, tako što sam postala nastavnik baleta. Igrala sam 8 godina u Srpskom narodnom pozorištu kao profesionalni baletski igrač. Negde nikad nije dovoljno scene i publike i aplauza, ali eto, takva je situacija bila i mogućnost za prelazak na drugi posao i tako da sad me taj posao zapravo čini jako srećnom i sada mi je drago što ja svoje to neko iskustvo i znanje što sam prošla mogu da prenesem baš toj dečici koja su sada kod mene. Tako je, dakle, 16. april, Srpsko narodno pozorište, svi su dobrodošli, ali moraju da požure po karte kada ih pustite u prodaju. Pričat ćemo još malo i u nastavku, a u nastavku našeg nedeljnog popodneva pričat ćemo o jednom važnom stonoteniskom turniru koji nas očekuje sutra. Tim povodom gost je Jovan Stojšin, po kog ću ja ustati. Jovane, dobar dan i dobro nam došli. Izvolite, sedite, udobno se smestite, birajte gde želite. Dakle, ja od početka emisije najavljujem turnir. Šta je ono što Novi Sad čeka sutra kada stonotenis? U suštini je to play-out faza Superlige Srbije, gde se stonoteniski klub Vojvodina bori za opstanak protiv stonoteniskog kluba. Dakle, važan turnir sutra. Dobro. Koliko je publika od izuzetnog značaja na ovom turniru? Mi smatramo da domaći teren jeste čini publika. Dobro. Nije to samo sala, nego prostori i ljudi koji stoje iza tog kluba i koji podržavaju taj rad. I to je same igrače. Tako da mislimo taj jedan dodatan korak da nas pogura ka toj pobedi, da ostanemo u Superligi i da napredujemo što nam je cilj. Mi smo u suštini napravili jednu mladu ekipu i hoćemo gradimo jedan sistem, ali to su dugoročni ciljevi. Dobro, sad... kakav je to sistem, ako smemo sistem da pitamo, a vi da nam otkrijete? Pa nije nikakva tajna. U suštini, Liga je dosta ostarila u Srbiji. Dalje igraju igrači. Mislim, ostarila. Sada se ne vređemo u sportu. Stariji ljudi su od 35 već. Po ja u toj kategoriji od davnih dana. Ali samo što nisam sportista, da. Ali dobro. A mi želimo u suštini da mlade nade stonog tenisa dođu kod nas i da se napravi u Novom Sadu da to bude jedan stonoteniski centar. Da se njima daju šanse, da se organizuju redovni treninci dva put dnevno. Naravno, nećemo da zapostavljamo školu, sport će sport, škola je škola, ali da postoje mogućnosti da oni mogu spremati predavanja, da li je to, da kažemo, jedan srednjoškolac ili fakultetlija, da on ako ima predavanje može posle podne, pre podne i između, da mu se obezbede najbolji mogući uslovi, nadzor i sprem toga da se gradite nove generacije, nove nade i nadamo se onda i nekim međunarodnim... Dobro, ali na koji način dodatno popularizovati stoni tenis kao sport? Pa, mnogo projekata smo mi pokrenuli, pokazalo se, slušala sam vašu emisiju oko društvenih mreža. Znate kad mi je svoje vremeno bio i Branko Đukić, isto smo pričali o stonom tenisu, on je bio reprezentativac nekada. Da. Ma, znali smo mi sport, svi se držimo zajedno. Društvene mreže su jedan veliki okidač sada i u suštini preko društvenih mreža i aktivnosti koje mi vršimo, na primjer smo u promenadi organizovali jedno humanitarno dešavanje gde smo prikupljali sredstva za paralimpijski jedan klub i poenta je bilo da približimo ljudima, promenada je veoma prometno mesto i onda preko društvenih mreža i tako nekih aktivnosti, sajam sporta ili odemo u školu pa prezentujemo stoni tenis, ali mlađe generacije uglavnom sve to pregledaju preko Instagrama, Facebooka, tako da preko društvenih... Za koje opet ne imaju ili imaju strpljenja, jel? Da pregledaju. I mi učimo zajedno sa ovim promenama, tako da kad pravimo neki sadržaj gledamo da bude kratak,
bez obzira što bi bilo bolje da to malo traje, da se malo više uđe u celu tu priču, ali s obzirom na pažnju koliko oni drže i kako to brzo sve da ide, scrollovanje 10-15 sekundi, onda gledamo i da pravimo sadržaje koji će zadržati taman dovoljno pažnje da dođe do tih informacija. Gde se šta dešava, kad se dešava, kome da se obratiš i da to bude onako upaljivo, da mu ostane pa u jednom trenutku kad se odluči da dođe kod nas. Probajte sa sponzorisano. To je ono kad uplašite, znate. Znam, to sad znam, je ovo bio kao tajni, ja sam zato i šapnula ovaj, da se baš ne čuje. Zašto evo danas pokušavamo da dođemo do toga, zapravo do roditeljima, jer se njima danas nekako najviše u današnjoj emisiji i obraćamo, zašto obavezno da dovedu svoje dete baš na stoni tenis i da stoni tenis postane na njihov izabrani sport? Iskreno... Šta je ono što stoni tenis nudi kompletnom telu? Što se nas tiče, stoni tenis je veoma specifičan sport i razvija ličnost na jedan određeni način. Oni, prvo, što mislim da će približiti celu porodicu stonom tenisu, nema veze, dete može da odigra sa roditeljima ili sa bakom i dekom. Nije kontaktni sport, možete jako dugo da ga igrate. Ok, ne pričamo sad o profesionalnom nivou, ali u suštini u Novom Sadu ima 6 rekreativnih liga. Gde ljudi igraju i od 80 godina i dan danas. Jel va? Da. I pokazalo se, to mi je bio i diplomski rad, da ljudi koji se bave na visokom nivou stonim tenisom, još nije zabeležen slučaj sa degenerativnim promenama. U mozgu. Znači, nemaju Alzheimer, ili tako Parkinsa. Nešto. Tako je, tako je. Pokazalo se zato što je u suštini stonim tenis dođe vam kao aktivan šah. Vi imate jako puno dešavanja koje se dešavaju u sekundi gde vi morate da odlučite koja je rotacija, koja je dužina, brzina, prostorno. Gde se nalazi lopta i onda stalno vam radi i glava i telo. Pa ne, danas mi je ovaj takav dan. Šta je ono što je teško u stonom tenisu? I zbog čega, eto, zapravo možda neki koji dođu probaju, pa zato i odustanu? Sporo idu rezultati. Jako sporo idu rezultati. Treba dosta strpljenja da vi vidite veliki pomak jedan. Oni svi deca, na primjer, koji dođu tako sva ushićena, sad stoni tenis, pogleda na YouTube-u neki poen gde oni igraju, prebacuju tu lopticu, ali ne svetaju da je taj čovjek igrao do tada je već jedno 15 godina po 6 sati dnevno da bi mogao taj jedan poen da izvede. I ne vide te rezultate, jako je lepo dinamično, ali suštini je morate jako da budete disciplinovani u tome i polako se gradi. Nije sprint, nego je maraton da se dođe do toga. A što se tiče samih priprema za sutrašnje takmičenje, su one sada već pri kraju i da li je ekipa spremna za sutra? Sve što smo mogli smo uradili. Naše igrače smo pripremili. Sad za mene, to je za mene, za Vojvodinu igraju, pošto sam ja trener. Jedan italijanski igrač, Antonino Amato, i jedan rumunski igrač, Florin Spelbus, mada on ne može da dođe na ovaj prvi meč, nego će nam doći... A kako tako? Zato što igra i u Rumuniji. Aha, on igra i u Rumuniji. Kod nas u našem sportu je dozvoljeno da igrate vojno, ali će nam doći Nikola Grujić, sin od Slobodana Grujića, našeg velikana u stonom tenisu. Ako znate, onaj betonski sto na keju. Stonotenijski. Kako ne, ja tamo odredu njegova stranu. Njegova slika je na stolu. Jel? Da. E pa njegov sin igra za nas. Pa nisam znao. Evo sad joj prošetaću. A sad kad već pričamo o igri, balet, stoni tenis, znate da imamo igru u ovom nedeljnom popodnevu? Jasno. U nastavku emisije Nedeljom vidjet ćemo kako će se to naši gosti snaći sa ovom zanimljivom igrom koju smo postavili pre dve nedelje. Ali sve to nakon džingla. Nikola, zamolit ću te da sedneš do Milane, a ja ću evo da iskoristim poziciju ovu ovde kako bih vam objasnila ono o čemu se radi u narednim minutima. Dakle, ovo su dve ekipe, ti i ja ćemo biti ta druga ekipa. Nemamo nikakvu promenu, dogovorimo se ko sedi na stolici, a ko je onaj koji objašnjava. Pojmovi će izlaziti na televizoru koji je iza
onoga ko sedi. I imamo vreme, Jelena broji, ko više pogodi, taj osvaja vredne RTV nagrade. Vreme je za RTV. Može? Hoćete ja da budem prva da bi bilo malo jasnije? Ajde. Dakle, ja ću svesti i ti mi sada objašnjavaš ono što izađe na ekranu. Dobro. Tako je i brže, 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 brže. Smem rečima, rukama. Pa smeš kako... rečima, hrana je u pitanju. Hrana. Ali ne smeš da mi kažeš, samo mi zavračite ovo tu, molim vas. Jer ja volim malo da virkam. Volim. Nije da ne. Mislim, vidim i dalje, ali dobro. Sad će izaći prva reč. Gong će označiti kraj. Nismo spremni. Jao, što imam tremu. E, ovo sam dupla ja, inače. Evo, vidite, možete pogledati. Da, kao da danas mi nije bilo dovoljno, jel? Dobro, e. Povrće. Izvinite, ja samo izvini. Mislim, vidim, a stvarno nije fair da vidim, jer onda nam igra nema ovaj... Svaka čast. Mislim, samo mi ugasite ovaj kontrolni monitor, moliću. I onda smo rešili sve. Ili me ovako udaljite, ovako ne vidim. E, hvala, možemo. Grašak sam videla. Ajmo dalje. Meso od pernate životinje. Piletina. Dobro, i zamotana je. Rolovana. Rolovana piletina, dobro, aha, može. Jedan. Mlečni proizvod koji se jede kašikom, malo gušće. Sutlijaš. A nije? Ne. Može s doručak večeru, nije slatko. Kiselo mleko. Tako je. Dobro. Povrće zeleno. Nije paradajz, nego šta se još često jede? Zeleno dugo. Ono je zeleni paradajz. Šta ide još u šopsku ili u srpsku? Krastavac. Eto. Dobro. Nije paradajz, nego krastavac. A dobro, ajde, to da bide zajedno. Dobro, ajde dalje. Najčešće od svinje, kad je svinjokolj, pravi se, suši se. Slanina. Dugo je. Dugo je. Čkubatica. Dobro, okay. Tri. Riba, uglavnom je iskošćena kad se jede. I filete. Šaran. Nije iz Srbije i naranđasto. Losos. Tako je. Tako je. Pet. Jesam pobedila? Pet. Ajmo. Haribo. Gumene bombone. Tako je. Dobro. E, sad ono prvo povrće što ste pogađali. Grašak? Ne. Crveno. Paradajz. Tako je. Dobro. Italijansko omenjeno, jelo? Špageti. Tako je. Ekstra. Koliko? Šest. Dobri ste. Odlično. Ko će? Jeste se dogovorili? Unči. Ajde. Dobri, jako. Prošle nedelje sam imala samo tri. Sedam je bilo. Dobro. Odlično, bravo. Ajde. Možete ima nijedno se ovog reći. Ajde. Vreme je krenulo, može. Isto je od svinje se pravi šareno, kažu adida. Slanina. E, jeste. Slatko je, žuto je u sredini. Ima kore gore, dole u sredini. Naranđa. Ne, tort, kao kolač je. Dalje. E, može dalje. Pa dalje, ajmo dalje. Suvo je ribice perece, kako se to naziva? Vrickalic. Pa malo sutra. Pa to nije to. Šta pići, ne znam. Da, to su sve to zajedno. Ajde, dobro. Lisine. Eto. Dobro. E sad, isto od svinje, slano je i može isto se jede za ručak večeru. Nije šunka, nego... Drugo. Pečenice. Slično. Suvi vrat. Nije. Slovčena. Pržeta. Jeste. Pa, tako se gađa. E, sad, pravi se. Nije hleb, ali od... Pogača. Ne. Puni se, okruglog je oblika, pljosnata je okrugla pljosnata. Nije pica, nego... Piroška. Meksiko. Piroška. A, tortilja? Jeste, da. Dečak je natrtan na kesi, žuto je... Sa mlekom se jede. Može kiselim mlekom, običnim mlekom. Dečak na kesi sa mlekom. Pahuljice možda. To je onaj dečak što se nikad nije promenio. Da. A kinder? Ne. Žuto je slada. Joo! Koko četiri, joo! Palenta. To je dobar znak za sutra. Baš. Nikola, hvala ti. Izvoli na svoju poziciju. Ko ću? E,
Ali ajde ovako, da bude drugarski. Izvoli. I ovo sutra, eto, podeli ekipi. Hvala. To bi bilo to. Uglavnom, evo, još jednom ćemo najaviti. Dakle, 16. april, Srpsko narodno pozorište, Baletska škola Novi Sad, zove sve. Tako je. Sutra, Spens. U 16 časova, Stonoteninska sala, Vojvodina Ada. Meč za opstanak. Pa, nadam se da... Nadam se da će to biti sve kako treba i da će se na kraju krajeva to sve uspešno završiti i da kada se tako želja i motiv zapravo pokažu, da će sve to biti do kraja godine kako treba. Hvala vam puno. Hvala vama što ste bili gosti našeg nedeljnog popodneva i da se deca već krenu pripremati za taj maj i jun sa sve fizičkim predispozicijama. Pa mislim, teško mogu za to da se pripreme ili, mislim da, ili jesu za to ili nisu, ali... Mislite da ne može odraditi neke možda dodatne pripreme kako pa bi se... Pa da, ali to, te dodatne pripreme morale po meni mnogo duže da traju. Mm-hmm. Mislim, da biste milimetar u špagi pomerili vam treba pa sigurno jedno par meseci, tako da za takve pripreme treba mnogo duže vreme. Nisam stigla da pitam, a evo iskoristit ću ovo vreme koje nam je preostalo. Šta je ono zbog čega balerine najčešće odustaju od tog poziva? Joj, pa ima zapravo puno razloga. Dobro. Jer se mnogo je to odricanje u svemu, ali kad kažem svemu stvarno, počevši... U kompletnom načinu života. Tako je, počevši od... Morate imati pravilnu neku ishranu, morate se odricati slatkiša, testa, mislim, nije to nužno, ali eto, ja kažem šta bi trebalo. Možda najveći problem zbog čega odustaju jeste što morate negde i tog privatnog života da se odreknete, jer su to, kada pređete da radite u pozorište, vi radite dvokratno, radite i prepodne i poslepodne, to su stvarno iscrpne probe od jutra do sutra, što bi ja rekla, a negde imate to zadovoljstvo, samo taj, ne kažem samo, stvarno je taj aplauz značajan, ali negde nemate dovoljno kao podstreka i ne znam kako da kažem, nagradu neku za sve to što vi radite, što se ne vidi sve vreme dok dođete do te tačke nastupa. Preveliko je trud i previše znoja i svega da na kraju dobijete ovako aplauz. Mislim, jeste lepo, ali ne znam da li, uglavnom ne bude dovoljno. Da li, mislim, ja mislim da baš uporni mogu samo time da se bave. Ili postanu čolina balerina. Da. Pa, aplauza. Bila sam u spotu, dakle, čolina. Eto, kojem? Šljive su rodile. Stvarno. Ja, sad ću pogledati. Hvala vam mnogo što ste bili uz prvi program Radio Televizije Vojvodine. Vidimo se sledeće nedelje, tačno u 15.30. Ostanite uz RTV za Sankraj. Nikola Čubrilo-Bento. Doviđenja.